Šta je? Kako se je, pita se je. Pa prvi put je bilo. Nije tvoj, ne. Ne da odu dalje. Nije odu dalje. Ne da odu dalje. Ja bio izgubljeni baš. Malo, malo, borat. Če se nije odivo. Malo, rani. Znači šan, ne znam. Ajde tim bal. Ajde, ajde, ajde. Evo borbi. Evo borbi. Hajde, hajde, Hilke. Nije se rekao na vrijeme. Evo, hajde. Ubi je frani, ovo je. Zrdi ga na gozu, trenu. Ovo je znači. Čestitam u Kerenovićima. Dobar Kerenović, nešta. Dobar je Simba. Šta je tvoje? Jeste, bo. Jesi. Pa mi idemo dalje. Šta ima, ste dobro. Čekaj smo. Vraća Bosnica Macer. Jesi. Burac, šta ima Burac. Evo, malo Bosni. Jedno, polako se ne zvedi, jedno. On hrani koji ti, Bajra. Gdje pojde? Čuo, Bajra. On hrani koji. Sad je bandere. Evo, jedno od vas. Evo, korak, korak, korak. Ide. Evo, korak. Evo, direktor. Sve oslavi pobjedu. Ovdje u prolog. Kako ste došli? Kako ste vi? Evo, slušam. Zakašli samo na prvu.